Ovde sam pripremila osnovne sastojke koji mi trebaju danas za recept. Ovde imam jednu dimljenu svinjsku butkicu i imam pola kilograma šarenog pasulja. I prvo što ću raditi, pasulj ću staviti na kuvanje. Očišćeni i opran pasulj stavljam u šerpu i preliću sa hladnom vodom. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseći ću jednu dimljenu butkicu. Ne treba mi cela butkica, isekla sam 2 komada i sada ću iseći na manje kockice. Isekla sam meso i sada ću iseckati crni i beli luk. Iseckala sam i beli luk i sada ću izrendati jednu šargarepu. Nakon 5 minuta kuvanja odnosim da prospem vodu. Ovu prvu vodu bacam i pasulj ću isprati. To radimo da nas pasulj ne bi nadimao. I sada u čiste i oprane tegle sipat ću prvo pasulj. Ja ću vam pokazati u 2 tegle kako da pripremite. Vi naravno pripremite više jer je to rentabilnije. Tegle sa pasuljem napunite do pola. U teglu dodajem seckani luk. Dodajem rendanu šargarepu. Beli luk. I dodat ću mesa koliko može da stane u teglu. Dodat ću začine. Dodat ću pola kašičice soli. Pola kašičice suvog organskog začina. Bibera po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Dodat ću posupenu kašiku 9% sirćeta. Napunit ću tegle sa vodom. Sirće nikako nemojte izostaviti jer se u kiseloj sredini ne razvija botuliza. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom. I zatvorit ćemo sa čistim i novim poklopcima. Treba će mi jedna šerpa, na dno stavljam krpu i tegle stavljam u šerpu. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Tada ćete znati da je procedura uspela. I ovako pripremljene tegle čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljene mogu trajati godinama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam kilogram goveđe plećke i prvo što ću raditi, iseći ću je na komade.
Isekla sam meso i prebacit ću ga u činiju. Iseći ću kilogram luka. Zatim ću u dublji tiganj sipati 100 ml ulja. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštam sada luk. Sve ću ovo promešati i proprašit ću luk nekoliko minuta. Dok se luk prži, iseckat ću celer. I na luk dodajem seckani celer. Promešat ću i proprašiti još koji minut. Dodajem i meso i njega ću pržiti 10 minuta. Kada sam malo propržila meso, dodajem jednu kašiku paradajz paste i sve ću to zajedno promešati. I dodat ću 500 ml paradajz soka. I to ćemo promešati. Dok se naše jelo krčka, ovde sam pripremila tegle koje su čiste i oprane i u svaku od njih ću staviti po jedan lovorov list. Zatim po jedan češanj belog luka. Zatim dodajem jednu kaščicu 9% sirćeta na teglu od 750 ml. U svaku teglu dodajem po kašičicu sole. Dodat ću biber po ukusu. Dodat ću i kašičicu slatke crvene mlevene paprike. I sada ćemo puniti tegle. I tako ćemo napuniti sve tegle. I na kraju ću vrhove tegle prebrisati sa sirćetom. Da budu čisti, da poklopac lepo nalegne. Zatvaramo tegle sa čistim i novim poklopcima. Stavljam šerpu na šporet, unutra ću staviti krpu i poređati tegle u šerpu. Zatim sipam u šerpu toplu vodu do visine poklopca. Šerpu ću poklopiti i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i kuvajte 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, jelo je gotovo
i izvadit ćemo tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite ih na tamno mesto do upotrebe, a ja ću jednu kasnije otvoriti kada se malo prohladi. Tegle su uhvatile vakum i sada ću jednu otvoriti. Kada ovo čujete, znate da ste sve uradili kako treba. I sad ću sipati u tanjir. Možete poslužiti uz krompir pire, uz testeninu ili uz pirinač. I evo pogledajte kako izgleda ovo kuvano jelo. Fantastično, prelepo miriše. Ovako pripremljeno može da vam stoji godinu dana i duže. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! U čiste i oprane tegle stavit ću piletinu, batak i karabatak. I tako ću napuniti svaku teglu. U prvu teglu stavit ću 2 veće kašike opranog pirinča. Malo protresite teglu da pirinač se lepo rasporedi. Dodat ću 1 kašičicu suvog začina. Soli pola kašičice. Bibera dodajte po ukusu. I dodat ću kašičicu crvene slatke mlevene paprike i 1 čen belog luka. I u teglu sipam hladnu vodu, ali je neću napuniti punu. Ovako ostavit ćemo za jedan prst. Sada ću napuniti drugu teglu. U drugu teglu stavljam 1 kašiku sitno seckanog crnog luka, 1 manju šargarepu seckanu na kolutove. Zatim ću staviti žutu i zelenu boraniju po 2 kašike. I dodat ću pola kašike pirinča. Dodat ću 1 čen belog luka, bibera po ukusu, pola kašičice soli, kašičicu suvog organskog začina i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. I nalivam hladnu vodu. Nećemo napuniti punu teglu, nego ovako da ima slobodnog prostora za jedan prst. I napunit ću treću teglu. Dodajem 1 kašiku sitno seckanog crnog luka, seckanu 1 manju šargarepu i dodat ću zelene i žute boranije po 2 kašike. Dodat ću čen belog luka, kašičicu suvog organskog začina, bibera po ukusu, pola kašičice soli i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. I na kraju nalivam sa vodom. I ostavite jedan prst da ima prostora. U svaku teglu dodajem po 1 supenu kašiku 9% sirćeta, obrisat ću vrh tegle sa sirćetom, da poklopci lepo mogu da nalegnu. I zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Sada će mi trebati jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra poređati teglu. Isipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam u šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvat ću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Ovako pripremljen obrok
možete čuvati van frižidera i jesti ga bilo kada u narednih mesec dana. A ukoliko želite da vam traje do godinu dana, potrebno je da ga kuvate 5 sati, jer meso ima kost. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti i tako ćete znati da je procedura uspela. Otvorit ću jednu teglu da vidimo kako je jelo ispalo. Vruće je pa ću se pomoći sa krpom. I evo pogledajte kako je ispalo naše jelo. Pirinač se lepo skuvao, povrće, takođe i meso. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovde sam pripremila pola kilograma svinjskog karea i pola kilograma svinjskog vrata. I zatim ću meso iseći na sitne komade. Evo ovako ove veličine. Isto ću raditi i sa svinjskim kareom. Pa ću meso staviti u činiju. Meso sam iseckala i sada ću iseckati 4 glavice crnog luka. Isečen luk prebacit ću u činjenicu. I sada ću izrnati 2 šargarepe. Izrndala sam šargarepu i sada ću iseckati 4 čena belog luka. Iseckala sam i beli luk i idemo dalje po receptu. Pripremila sam sve sastojke koje mi trebaju. Ovde još imam opranu heljdu i oprani pirinač i sada idemo sa prženjem. Uključit ću šporet i 2 supene kašike svinjske masti stavit ću da se istope. Mast se istopila i stavljam luk. Dodajem šargarepu, beli luk i sve ću to pomešati i propržiti. Propržila sam luk i šargarepu i sada ću to izvaditi u činiju. U isti tiganj dodajem 2 supene kašike masti i sačekat ću da se mast istopi. Mast se istopila i prvo ću propržiti svinjski kare. Vi ako nećete da odvajate vrat od karea, možete sve propržiti zajedno, ali ja želim da bude odvojeno. Ispržila sam meso i sada ga stavljam u činjenicu. I sada ću propržiti vrat. Propržila sam i svinjski vrat i stavljam ga u činjenicu. Ovdje imam pripremljene tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta i sada u njih stavljam proprženi luk i šargarepu. Sipamo da prekrije dole dno. Zatim u teglu ređam ispržen svinjski kare. Vi možete i kombinovati sa svinjskim vratom, ali ja ću ovako odvojeno. Pa malo pritisnete, pa onda opet ređete. A u ovu treću teglu stavljam svinjski vrat. Zatim dodajem heljdu
3-4 kašike. Rasporedite uglavnom da ide preko mesa. U drugu teglu stavljam pirinač, isto 3 do 4 kašike. Zatim idemo luk. U sve 3 tegle. I završavamo sa mesom. I u treću teglu svinjski vrat. Masnoću na kojoj se pržilo meso sipajte u tegle. U svaku teglu dodajem po kašičicu soli. Zatim dodajem 9% sirće, 1 kašičicu. Proključenu vodu sipat ću u teglu i napunit ću do vrha. I na kraju ću sa sirćetom obrisati vrh tegle da poklopac može lepo da se nalegne i da zatvori. Zatim ću svaku teglu zatvoriti sa novim i čistim poklopcima. Sada će mi trebati jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra poređati tegle. U šerpu sipam toplu vodu do visine poklopca. Stavila sam šerpu na šporet, poklopit ću i od momenta kada voda proključa kuvajte sat vremena. I evo nakon sat vremena izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i kasnije ih odnesete na hladno i tamno mesto da stoje. A ja ću sačekati da se jena prohladi pa ćemo otvoriti da vidimo kako ono ispalo. Evo sad ćemo otvoriti jednu teglu. Ja ću se ovako pomoći sa krpom, pošto je još uvek vruće. Pa ćemo vidimo ovo da otvorimo. I evo sad ću sipati u tanjir. I evo pogledajte kako izgleda. Jelo je neverovatno ukusno. Možete ga držati do godinu dana ako uradite sve kako treba po onom postupku. Meso, imate kompletan obrok, poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću 2 pileća filea. Ovako na manje kocke. Isekla sam piletinu i sada ću iseckati 4 štapa celera. Iseckala sam celer i sada ću iseckati 2 šargarepe. Iseckala šargarepu i sada ću iseckati 1 glavicu crnog luka.
Iseckala sam crni luk i sada ću iseckati 2 čena belog luka. Pripremila sam sve sastojke i trebaju mi sada 2 čiste i oprane tegle. Prvo ću u svaku teglu staviti belo meso. Zatim u teglu sipam seckani crni luk. Dodajem celer. Dodajem šargarepu. Dodajem beli luk u svaku teglu. Dodat ću kukuruza. I dodajem grašak. Sada ću jelo začiniti, dodat ću po kašičicu soli. Dodat ću pola kašičice suvog organskog začina i bibera po ukusu. Ako tegle želite da čuvate van frižidera do godinu dana, morate staviti kašiku 9% sirćeta. A ako želite tegle da čuvate u frižideru do mesec dana, ne morate stavljati sirće. I sada u svaku teglu sipam vodu. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom i tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra tegle. Sipat ću vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Ovako pripremljene tegle, ako ste stavili sirće, mogu da traju godinu dana i duže na tamnom i hladnom mestu. A ako niste stavili sirće, stavite tegle u frižider do mesec dana. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Jedino je tako procedura uspela. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!